iskreno rekao, devojku, ja u tebe nisam zaljubljen. A ko ti je rekao da jesi? Stani, molim te. Što da me ne bi pogodio? Aj, molim te, stani da ja završim. Evo staću. Čo mi ne, ali ja ne mogu da završim, ja ću da popizdim, da krenem da jebem mamu i tako dalje. I onda šta? Pa daj da kažem. Ne mogu da izdržim više. Gle. Sačekaj da sačukamo njega pa da damo... Isto, isto kao što sam juče u pubu. Sve što sam rekao pred Mićom, pred kamerama, rekao sam njoj u sobi. Na priču o tome gde sam ja njoj pošteno rekao, devojko, ja u tebe nisam zaljubljen. To u meni nije, ne gori. Mi bi odavno bili zajedno da je to sa moje strane nešto veliko. Da, ja sam se vezao za tebe, volim da provodim vreme sa tobom, lakše funkcionišem s tobom kroz kuću i tako dalje, ali jednostavno, znaš, nit u meni, ne radi me, nije mi to to. Gde ona mene i u krevetu i uče u pubu kreće da ubeđuje da se ona meni sviđa. Prvo to malo stvarno bolesno izgleda i zvuči, ali zaista je tako bilo, evo može Mića da mi potvrdi. Gde ona mene ubeđuje da se ona meni sviđa. Ja kažem, da, ti se meni sviđaš, ti si lepa devojka, neosporno, ja ne mogu ništa da ti kažem na konto fizičkog izgleda, ali nije to dovoljno. Možeš, nisi ima ovako, stani, ajde samo stani. Kreće da me ubeđuje i daje mi argumente što se ona meni sviđa. Ja govorim, da, sviđa. I kao, ne znam šta ono, ja kažem, da, sviđaš mi se, ajde, evo, bit ćemo u vezi, do kraja realitija, kad se završi realiti, džada, nema me. Ne postoji. Ne postoji. Dovoljno si me znao da si znao da će da pukne. Meni si, na primjer, pričao ono, ti si, nije to čak ni nada, ti si njoj davao više od nade. Zato što si ustao, rekao da je to više od veze, da vidjet ćemo kako će vreme da ide, ostaje, znaš pažnju. Matura, znaš zašto? Znaš zašto? Samo ti kažem, evo sad ću da objasnim. Ako si to mislio i ostaću ovdje. Jesam, majke mi. Ali samo ti kažem, nisi trebao to da radiš jednog trenutka. Jer po meni, ja znam šta si ti meni pričao kad je bila moja situacija u pitanju. Po meni je čak i gora ova situacija. Ali gledaj, Matura, ali ja sam... Znaš, ti što da si ostao zarad neke priče i nekoga i jako ti se neko ne sviđa. Nisam bio siguran u sebe šta da radim. S jedne strane u glavi imam devojku koja je stvarno za primer, za koju stvarno bih voleo da... Znači, pravo je da mu se sviđaš. Ma pusti, laže, bre! Pa jeste, pa ja to i rekao, ali to nije dovoljno. Ne vjerujem ti ništa. To nije dovoljno. Ne od danas, od prije dva dana. Valjda ulazi si u vezu kada vidite da ste drugari, to ti si ovdje pričao da funkcionišete, da vidiš da se menjam. Pa Matura, nisi me pustila završen, ja i sad to pričam. Mislim, ja znam što ti pričam. Iz drugarstva ljubav, iz ljubavi redko kad drugarstvo. Matura, ja i sad to pričam. Ja kažem, sa jedne strane u glavi imam da ova devojka stvarno za primer neko koga neću sresti u narednih 10 godina sumnjam da ću sresti ovakvu devojku sa ovim kvalitetima i tako dalje i to je nešto što ja i kao što sam i pričao kad prođu neke godine i tako dalje takvu bi ženu volao da imam pored sebe a s druge strane imam to da jednostavno u ovim mladalačkim godinama u meni to ne gori, ne izaziva mi požudu, strast neku jednostavno imam pored sebe ti bi pre voleo da imaš neku vezu gde ti gori požuda, strast nego da budeš siguran oslonac, prijatelj, druga ženu koja je idealna ali to je sad tema za debatu ja sam upravo iz tih razloga što su se u meni lomile te dve stvari ostaje s ovom devojkom u odnosu koja do sad nije koja do sad je govorila ja s tobom svakako ne bi bila evo ja ti kažem kao neko sa strane čekao i znam šta sam pričala sa Anđelom 2-3 puta dok si ti spavao ja sam mislila i to sam rekla Anđeli da svakog trenutka se lomeš da uđeš u vezu zato što je tako tvoje ponašanje bilo ti si sve prihvatao od strane Anđeli sve pa jesam ali jesam ja upravo ti kažem da sam se lomio da vređaš nekog ja tebi nikad takvog nisam bilo Matora znam kunem ti se ja sebi to ne mogu da oprostim ne mogu sebi to da oprostim jer odvratan sam sam sebi kad legnem u krevet ali ja onda dođem na to iz dana u dan u meni se skupljaju stvari da ona mene iritira ja joj prećutim juče sam pukao 5 sati za stolom vi to niste videli nikad ja bih volao da postoji klip za to 5 sati za stolom, ja se zainatio. Ivana ti je danas potvrdila da si mi ignorisao svih 5 sati, da si to namjerao. Ivana potvrdila. Ali ne mogu namjerno da radim nešto. Pa kako ne možeš kad znaš kako ja reagujem kad mi ignoriš, a svi u kući to znaju. Pa što ako da znam? Nije prirodno ignorisati nekoga do koga ti je sada. Evo iritiraš me, evo sad sam pukao, sad hoću se sklonim od tebe. Ama nećeš ti od mene nego ja od tebe, jer sam dobila ponudu koja je katastrofalna, dečko. Ma mene ne zanima
šta ti malo misliš? Pre, ja mislim malo da se pre, jasno vidi ko je malo ko, pre, ko sam ja, ko si ti. Ti si toliko kvarna, ti si malo pre u nominaciji za Anu provukla moju sestru. Ja znam, i pogledaš u mene, kažeš ti si sa 19 godina, da, spremna si da se udaš kao da si prošla 40 godina. Pa ja rekao Anđelu da je spremna suda za pa njega! Moja sestra sudala s 19 godina, ti si mene podvola tu namerno. Da! Da, ona je toliko kvarna. Ona je toliko kvarna osoba, ali vi to ne znate. Vi to ne znate. Jel te sramota? Vi ne znate to, ja to znam. Da li te sramota da ovo radiš? Ti si toliko kvarna osoba. Ana je tako izjavila da bi sudala za Anđela prije mjesec dana. Ja, a ja. Evo, matura, molim te, potvrdi, jel uvijem tebi ovoga, što ti opet radiš na mene prebaciti? A šta ima potreba ona da kaže? Da, 19 godina. Ana je to izjavila. I treba da se uda 19. To i treba, zato što je to izjavila da želi da suda za Anđela. Šta je sporno? Da, s 19 godina kao da si prošla 40. Da, zato što jeste prošla. Moja sestra sudala s 19 godina, ja to doživljavam lično. E, Mićo, vidiš šta radi. To je ona rekla da... Pa ona je to rekla, to je ma pojete šta ona kaže u toj priči! Da, treba da sudeš 19 godina, jer kao da si prošla 40. Moja sestra sudala 19 godina. Znao ona šta je rekla i kako je meni podbola u toj priči. Da, da, Mićo, svaki put ja, kad juče 5 sati za stolom i govori provocirat ću te, nećeš spavati do 8 sati i nemoj da se vadiš na svoje zdravstveno stanje, jer me za tvoje zdravstveno stanje boli uvo. I kad sam to uradila? I kad sam to uradila? Djevojka je toliko zlo, toliko pokvarena. Hvala ti, hvala ti. Ja samo želim da se sklone od mene. Evo ja o njoj ne pričam. Rečenice koje je Ana Jovanović izjavila da bi se udala na tvoju sestru. Nije prvi put da takve stvari radi. Nije prvi put da takve stvari radi. Ma ko je normalan tu razum? Evo svi koji su dobro radi potvrđuju da je sranje se bilo da to niko tako nije shvatio. Za mene si mračna, prikriveno zlo i meni ne prijaš. Želim da se sklonim od tebe. Ama ja sam se sklonila od tebe! Znaš kad? Kad si me pitao prethoda dva dana zašto sam kao nešto čudna. Čudna sam jer si mi pao u očima, dečko. Da, pao si mi u očima, zgadio si mi se kad si pomislio. Kada ponudiš nešto nekome, imaš u glavi da bi ta osoba pristala na to. Ti si, totalno zalemila u glavi. Ja sam ti rekao na isti... Ne, a što ne pričaš o tome što ti ponudio, nego si prebacio priču. Ja sam ti na isti način to rekao, kako si ti doživjela. Kako si ti to doživjela. Ja sam rekla, ja ću ići na poligraf, ako Bog da za to, da vidimo šta ti rekao. Jel mogu ja da ti postavim dva pitanja na tom poligrafu? Nećeš ti meni postaviti nikakva pitanja. Znaš šta ja imam da Ne si već u nekom treće sezone, odmah prizlasku, malo ti je sad kraj. Nek ide na poligraf, da mogu ja dva pitanja da je postavim za taj poligraf. Mogu, hvala. Vidi, mali, da ti ja kažem, ja sam te vratila i pokazala sam ko si ti. To što si želio da se opereš u odnosu sa mnom, za sve stvari koje si radio, neće ti više dati na prostoru. Nemam potrebe da se operem, ja sam ovde. Neće ti više dati na prostoru. Ja sam ovde drugi put, ljudi su mene upoznali, kakav ja sam. To što si rekao da misliš da ćeš me imati, da ćeš ti se najatiti, da mi jedino ikad. Ja sam u trenutku kad sam ga najviše voljela osjetila nepoštovanje, sklonila se, ne želim da ga vidim nikad više u životu. Tebe ne želim da vidim, ne nikad više u životu. I tu neću pričati stvari koje si mi pričala. Nego jedva čekam, slobodno, pričaj, možeš da pričaš što god da želiš da pričaš. Ja tebe gledam, neću ti reći kako, bit će vreme za to, neću te vrijeđati, rekla sam ti sve što imam fino da kažem za tebe. Da, uvrijedio si me, ja sam zlo, ja sam mrača, ja sam sve nekako, nema veze, sve to okej. To nije uvreda, to je moje mišljenje o tebi nakon svega. Hvala ti puno, ti hvala tome, ja i dalje smatram da si ti dobar dečko, da si dobar prijatelj i žao mi je što te gubim kao prijatelja. Ne može da ti bude žao što gubiš prijatelja, a... A pričam istinu koju si ti meni pričao, jel tako? Pa da, pa upravo to, pa kako to može da bude istina ako sam ja dobar lik? Za mene to ne bi bio dobar lik. Za mene to ne bi bio dobar lik. Tražiš korist u muško-ženskim odnosima, zato tražiš djevojke koje ćeš navesti da se zaljubi u tebe i da ih onda učiš kako tebi odgovara. Ali kod ove si se zeznuo. Ja ne radim ono što ti želiš. Možeš da me mučiš, ne kažem. Jesi me, jesam manje, nisam žela ni da se mješam u tebe, ni da komentarišem. Promijenila sam neke stvari, trudila sam se, jeste, sve sam to uradila. Ali, kako je prelila čašu, je tvoja ponuda koja je sramna. Da li sam te ikada... Sramno je da nešto 25 godina razmišlja o ponudi te ikada zavlačio? Da! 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 Ti si onda... Evo, matura mu je prije rekla da je ona čak mislila da se lomiš da uđeš u vezu sa mnom. Kako to nije zavlačenje? A da li sam ti sva... Šta ti rekao na radnju da ćeš kroz najviše mjesec dana ući u vezu sa mnom? Jel to ljudi nije zavlačenje? To kako je izgledalo i ono što sam ja tebi govorio... Kako je izgledalo, jel da? Šta sam ja tebi govorio? Koje stvari sam ja tebi govorio?
i bio pošten prema tebi svaki Dečko, put da ja u tebe nisam zaljubljen da nas uniš prvi. Da li je to istina? Da li je to istina? Neću da ti odgovorim, odgovorit ću ti kako ja želim. Zato znam da pričam. Neću da ti odgovorim, ti nisi zaljubljen. Ne. Ti ne znaš da budeš zaljubljen, ti samo znaš da vidiš korist. Zaljubiš se u korist. Gledaj, napadali smo maturu što se bori za osobu za koju se vidi da ništa neće s njom. Da. Šta ti radiš? Ti znaš da ja neću ništa s tom. Ali ja se ne borim, ja sam tebe šutnula jutros. Da, nažalost, jesam. Prvi put sam to uradila. I da, sjedala sam danas sama, bilo mi je teško. Ne mogu da kažem da nije. I sutra će, i bit će mi za mjesec dana teško. I ne znam za koliko gotovo budem bio, nije ni bitno. Ali neću se ponižavati više. Izneću na vidjelo sve. I znaš što je najgore? Što se osjećam loše, jer sam ovo rekla. Mnogo se loše osjećam. Nema potrebe, nema potrebe. I ja ću mnoge stvari da kažem. Zato što ja nisam loša osoba. Krenut ćemo oboje, možemo oboje. Prema meni, u odnosu sa mnom isključivo. Jel možemo oboje da krenemo da pričamo? Ne, ti i ja nećemo pričati. Ja mnogo volim da pričam sa tobom, ali sada me vrijeđa pričanje sa tobom. I tata Mata će da priča neke stvari. Zato što nemaš kredibilitet, bilo šta da mi kažeš više. Nemaš, izgubio si ga prije dva jutra. Ti od mene ideš na totalni ignor kao za stolom juče. 5 sati, sad 5 mjeseci. Vidi, da ti prije 6 mjeseci kad sam ušla! Prije 6 mjeseci kad sam ušla, a ti si sad pobjegao od mene jer znaš da pričam istinu. Stojiš sad kačketom jer znaš da pričam. Znaš kad bi ti koji si kompleks i egoista pobjegao? Ne, nisi me ošišala. Nisi me ošišala na vreme. Ni neću, sad nek te šišaju. Znaš ko će te šišati? Da. A ja te ne šišam više. Pobjegao si, znaš zašto? Ti si veliki egoista. Ti nikada ne bi pobjegao da ne znaš da sam u pravu. Pobjegao nisam. Moja baza, a ti si svoju bazu tamo našao tamo gdje ti je pripadalo i ranije. Vi moja duša. Tako da, nisam ja tvoja duša, ti si nekako bio moja duša, a sad ćeš biti samo neko ko je ostao iza mene u mojoj dalekoj prošlosti. Bogu hvala. Da, Bogu hvala. Nije Bogu hvala. Bogu hvala da sam se... Jer te boli što ti više neće dati na značaju. Sklonio od nekoga ko me mrači. Ovdje sam ti ja, jedina ja dala na značaju. Evo, danas, ceo dan ne pričamo, ja neku drugu energiju osjećam u sebi. A ti si sve to upotrebio misleći da možeš da upravaš sa mojim emocijama. Okej, mogao si, ali shvati da si mi pao u očima. Tako da, možeš da radiš što želiš, da se inatiš, da radiš ovo, da radiš ono. Da osporavaš sve. Kako da se inatim ako me ne zanimaš? I ceo sam samo da ti predložim. Ako sam ti predložio da uđem u vezu, što znači da mi se niti sviđaš, niti sam zaljubljen, samo sam predložio igram serijalitija. Ne, ti si robot, kako teranina, kome, kurcu mom. Ja ne pristajem na to, ja ću biti u vezi sa nekim kome se sviđam, kome voli, kome stalo do me, ko će mi pružati pažnju, posvećivati vrijeme, a ne ja sve to raditi, dok ti kao... Ja ti to želim, kod mene to nemaš. Nisi u pravu, ja sam uvijek u pravu i slične stvari. Me, vidi. Budala sam što sam ostao u ovom odnosu. Da nema leba, da nisi normalna i da si ko zategnuta, ko pračka, da sviraš klavir i violinu. Nisam ti dala prostor, stvarno što si želio, isfrustriran si, provređen si, ego ti je prodrman na maks i sada pokušavaš da me nazvaš zlom, mračnom, ovako mi je nakon dok si te jedan dan. Dobro, ne radi se o tome, ne radi se o tome, dragi moj, ti znaš odlično, o čemu se radi, neću ponovo pričati. U početku ove ljude sam smorila već vjerovatno, ali nije ni bitno, pričat ćemo tek sada o znaš ti je najviše se odeš da ja pričam istinu? Kad si tako sad iz nervoze smiren i držiš tu flašu jer ne znaš šta ćeš. Ti si sva smirena. Pa ja nisam, jer ti ja uvijek iznerviram čak i za tvoju ideju. Pa ja isto, meni svaka... Ja se iznerviram i za tvoju ideju kad znam da sam u svaka rasprava udari na glavu, zacrvenim se i jebo bi mater svakome odade. Pa da, ali sad... Da, ja isto. Ali to je... Ništa, ajde. Što? Ništa. To je za zdravstveno nešto moje, šta? Ne, nego šta? A za to te boli uvo? Pa... Mene generalno za tebe ne boli uvo. To je već jasno. Ne znam što hoćeš da ti ponovim to iz početka. Ne, evo... Ali bolje će me uvo ako Bog da kroz naredi neki period. Ja ti to želim. Pao mi očima kao muškarac, jesi u muško-ženskim odnosima, opet kažem, ovako kao osoba za prijatelja nisi, jer zaista si pokazala da si prijatelj određenim muškarcima i eto tim nekim odnosima koji imaš u kući. Ne, nema što više da ti kažem. Vrijeđati te neću, nikada nisam. Sve što sam ti rekla da mislim o tebi stvarno, to mislim s druge strane. U ovim muško-ženskim odnosima imali smo priliku da vidimo djevojku koja je povrijeđena, izašla iz treće sezone zbog veze sa tobom. Ja iskreno njoj nekim trenutima nisam vjerovala. Ti si za tu devojku govorila sve najgore. Ti si za tu devojku govorila sve najgore. Joj, jesam jer ona pre meni bila najgora. Ali odnosno sa tobom sam rekla nemoj da je ponižavaš, ne zaslužuje to više. A znaš što je najgore? I dan nakon toga. Što sam ja sad 100% uvjerena da je ona
iznosila istinu. Ali da, nakon toga mi za stolom rekla, treba da budeš još brutalniji nego što jesi, jer ona to hoće. Zato što je počela da udara na mene i na tebe. Pa ti sad iz ličnog, ti sad iz ličnog onda konflikta s njom hoćeš da ja vređam. Da, ali ja opet kažem ti, ja imam pravo da kažem što god želim o njoj. Ti si taj koji u njoj napravio najgore stvari, vjerovatno danas dodatno zbog neke stvari koje je imala sa tobom ima posljedice. I to ja sad stvarno vjerujem. Ja joj vjerujem. Jer si ti neko ko bi to smolio da se meni to desi, da se me na to pristala. A ja neću pristati da kad izađem ovaj lupam glavom od zid zbog tebe. Ne zbog tebe, nego ja sam, sve što ti kažem. Kako možeš lupaš glavom od zid? Evo sve ide to tako. Kako možeš lupaš glavom od zid za nešto što znaš kako je? Ne znaš da ne osjećam ništa prema tebi. A ne mogu da znam kako je kad sam zaljubljena i meni je razum proradio. Ja više. To si tek danas rekla. Ja se srcem ne vodim više. To si tek danas rekla. Srce ne postoji. Vodim se razumom i isključivo odnosu sa tobom. Znaš što si došla u ovu situaciju? Znaš što si došla u ovu situaciju? Zato, ne. Zato što si se pazila, ceo reality, da se ne izlamiraš. Stop, rekao sam istinu! Čekaj da ti neko nešto kaže. Dođe, dođe, stani u situaciju. Ti si meni to prije dva, tri dana rekao. Čekaj, neću lupati. Kad sam imala prilike od druga da kažem, ja nisam znala da si ti lažan u odnosu sa mnom. Neću da... Ja nisam znala da si sve lažno pričao o odnosu sa mnom. Kako ću znati? Nisam, nisam. A jesi, jesi, dragi moj, čim si mi ponudio. Draga moja, nisam. Čim sam dobila ponudu za vezu od tebe. Loše si to protumačila, ja rekao isto kao Miću Pabu. Ja možda, da, pored svega što si rekao, ja sam možda i neiskusna. I meni je drago, u moru djevojaka koje su katastrofalne, meni je drago da budem neiskusna sa svoje 23, 4 godine. Gledaj, da, to je super. Meni je drago. To je super. Ali ja nisam trenutno za to. Ovaj, to je to što, si, to što si ti protumačila tako u svojoj glavi, ne znači da sam ti ja to tako rekao. Jer ti možeš da... Ja, vidi, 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 da ti ja kažem, tvoje manipulacije na mene ne utiču. Nećeš uticati manipulacijama na mene. Ali, moraš da znaš. Dobro, neću. To je to, nema više ništa da ti kažem. Znači, toliko me nervira sam da ti kažem. Probao sam da ti kažem. Nema potrebe da probaš ništa da mi kažeš. Ali vodimo dijalog, alo, bez dijalog. Ali nećemo ali, voditi dijalog, neću ali, spustiti loptu. Jer sam sad toliko ljuta na tebe zbog svih stvari koje si rekao. Ali voli me kurac što neću spustiti loptu. Ali mene ne zanima. Sad ti možeš za mene da kažeš. A što, a čekaj, ne zanima ti. Evo, evo, i da sam htjela da si igram reality-a, pa jel mogu? Evo, evo jesam. Ali sa mnom ne možeš. Evo jesam. Sa mnom ne možeš. Evo, hoću da si igram reality-a. Ali nećeš sa mnom. Evo, ja ne uđem u reality, da se oženim i tako dalje. Evo, igram se reality. Dobro. Jel to tražiš da čuješ? Evo, ja to ne mislim i to nije da... Ali evo i tako je. Evo, ja si igram reality. Ne uđem ovdje s ovim budalama da se vežujem. Evo, sprdam se. Evo, sprdam se. Evo, sprdam se. A ti se sprdam sad sa sobom, ja sa mnom ne možeš, pa se sad malo izfrustriram ponovo, pa ću sutra raditi. Ja sam probao da bi bio bitan. Ja sam probao da ti kažem. Da bi bio bitan. A ne, ovdje si jedino bitan bio meni, ja sam ti jedino ja danas da, znači. Da, mene boli kurac. To moraš da znaš. Mene boli kurac, da li sam bitan ili sam bitan. Ali sad te pitam kome sam u smislu muško-ženskih odnosa ja zapravo dala na značaju. Kome? Evo, ali ti se opameti. Da sam ti kao prijatelju dala na značaju kao što jesu, pa okej. Ti si sad to shvatila i sad se preobrati u narednih 10 sati i mani se tog osjećanja. Jer si ti shvatila u koga si se ti zaljubila. Dobro. Jel' tako? Vidi, ja nisam kao ti što ti kažeš robot. Ja nisam racio, robot, ja imam racio, emocije, samo racio, ja imam, ja i pokažem, ja, ali imam. Ja srce kuću ja ostavio. Ja kada pokažem, emocije, ja srce, to izgleda ovako. Ja srce ostavio kod kuće, samo racio. Samo racio. Ja se uopšte, ne, kad je stalo, tako. Ja ću to da kažem. Ti si rekao, ona nikada ne bi prešla preko ponosa i priznala neke stvari. Ona prešla preko ponosa, zamisli, priznala neke stvari, a ti u tom trenutku ispao najveće đubre prema njoj. I, šta ćemo prema sad? Prema meni. Prema ti, ti, ali nema problem, ti, ja sam podjela za štakve stvari. Meni je ovo mači i kašalj. Za stvari koje sam ja podnjela, preživjela, zadržala u sebi. Ja zbog tebe bravo, da plačem. Bravo, pa ko si ti meni u životu niko, da bih ja plakala niko, zbog tebe? Niko, samo me batališ. Ja sam ali zbog bitnih ljudi plačem. Bio si mi bitan, a obećala ti. Sad si mi bitan, nećeš mi biti bitan. Ali čekaj, samo me batališ. Nisi zaslužio da ti dam nisam, ovo sve što samo sam me batališ. Ali pa samo me batališ. Ti, želiš ti si danas prvi put rekla si zaljubena. To je, ja mogao sam da znam. Znao sam, evo znao sam. Pa naravno. Evo znao sam, ali nije mi bilo rečeno. I ja sam mogao da mislim i da ti si meni suprotno govorila. Evo znao sam i ja mislio tako, ja ti govorio da mislim tako, a ti me ubeđivalo suprotno. Da, rekla sam ti da mi se suprotno sviđaš. Rekla sam ti da mi se, nikad nisam rekao da mi se ne sviđaš. I da mi je malo više stalo do tebe, ali da nisam zaljubljena. Da sad ko sluša? Da. Ti me ubeđivalo suprotno. Ali nije to bitno, čovječe, bitno je ono što je ti znaš. To je i tekako ja, bitno. Ja ti kažem da sam ubila čovjeka. Ti si tek danas rekla. A da ti vidiš da nisam, ti bi povjerovao. Ti si u ovu situaciju došla jer
si se čuvala... Ja sam zaljubljena glupača. Jeste, ne. Ali jer, znam, nema veze, ponovi još jer si se čuvala u realitiju da se ne izblamiraš. Pazila na svaki... A meni nije glava priznati da sam zaljubljena. A bilo ti je do dana. A nije! Danas si pukla, nisi mogla da izdržiš više. Ja sam pukla onog trenutka kad si me kao zaljubljena djevojci ponudio. Ne. I dao ponudu za vezu. A to si tako protumačila, ja ti rekao isto kao Miću. Ne, nisi mi rekao isto, dokazat ću ti srce moje. Zato što kad smo ti i ja drugi put trebali da uđemo u vezu, znaš šta ona rekla? Ja se odlično sjećam toga. Mateja će da navede ovu djevojku da se zaljubi u nju i uradit će isto što je meni, jer je on neko ko u realitiju želi fake vezu. To mi je Tara rekla. Ti kad izađeš s njom pod ruku i na piće... Ne osporavam, ali u situaciji za moje osjećanje prema tebi je bilo u pravu da sam zaljubjena, a da ti mene zavlačiš i da ćeš uraditi isto što i njoj. Ali hvala Bogu, ja nisam pristala na to. Ne, evo, vrlo bitna stvar. Kakvo zavlačenje ako ti ja otvoreno kažem, nisam zaljubljena u tebe. Ajde, ne, evo se ide tako. Ajde, Bratić, vraćaš se na piću koja već rešila. Kakvo zavlačenje? Pa nema zavlačenje, mogu samo da zavučem, razumeš? Ti si želio da nastaviš tako do kraja da bi, eto, ne znam šta dokazao, kome, meni ne možeš ništa da dokažeš. Ja jedino što sam dokazala, jesam zaljubljena u tebe. Nema zavlačenja, meni može, evo. Neka bude sve tako kao što ti kažeš. Ja ti sad kažem da si pogrešno doživala to što sam ti ja rekao. Ja ništa pogrešno doživala. Evo, nek bude. Već sreće sezone koja je isto takva bila. Ja pričam loši. Ti gledala klip, meni za stolom govorila, ti mene lažeš sve vreme. Ti si ovu devojku voleo. Ja ti govorio, ne, nisam je voleo. Sad iz ovog Google-a. Sad iz ovog Google-a. Hoćeš sad da krenem i o tome da pričam? Hajde, slobodno. Hajde, ja nemam problem. Ti mene ne možeš nikad... Nisi priznao, meni si rekao kakve su, nisi htio da je priznaš da ne bi ispao najveći monstrum zato što si već bio dodat ispao i bez da se znaju. Možda tebe lagao, možda tebe lagao. Ne, kleo si mi se, nisi me lagao. Nisam ti se kleo. Možemo da nastavimo, verujem da imate ozbiljne probleme i ozbiljno... Što se mene tiče slobodno? Ne. Unem ti se, mene ne zanima, ja tebi ne moram da se obraćam. Vidim da su se već ljudi malo raspustili i da jednostavno, eto, ide vreme, trebalo bi malo da bude ova igra istina. Naravno, Stefane, što se mene tiče. Raznovrsna. Mišljenje, ali poznavajući Matiju i ono što je radio s Natarom, ja ti apsolutno sve verujem odradaš. Hvala Miljana. Ima mi ja lijepo mišljenje o njemu, ali u ljubavnim odnosima je Boga mi ono kao što sam rekla. A to je valjda jedino bitno ove kraju dana. Eto, hvala na lepim mišljenjima. Obe si mi kukurec. Da si zaista zaljubljen u njega i da si sve dala za taj odnos. A samo si iskoristena za nam priče, da bi imao priču neku, da bi bio povezivan. Da, hvala Miljana. Evo idemo dalje. Mislim, muškarci što ulaze zarad priče u realitiju da bi se pričalo o njima i da bi obstali što duže. Hvala Miljana. Postoji pitanje, molim vas, gospođo. Ja pitam tako.